je još jedan novi projekat koji HELP i grad Pirot zajedno sprovode ovde u Pirotu. Projekat je finansiran od nemačke vlade sa značajnim učešćem grada Pirota, a obzirom da je nastavak prošlogodišnjeg projekta, kako je koleginica rekla, mi ćemo u okviru ovog projekta podržati još 20 mikrobiznisa u njihovim naporima za razvoj privatnog biznisa, odnosno mikrobiznisa. Ovo će biti 12. po redu projekat u gradu Pirotu i mi smo do sada kroz ovakve i slične projekte podržali skoro 450 će biti zajedno sa ovim projektom mikrobiznisa, odnosno preduzetnika, i pored toga smo radili podršku kooperativama. Ovom prilikom zahvaljujem gradu kao našem dugogodišnjem partneru i jednom od najboljih, uvek kažem, na saradnji, i nadam se da ćemo sarađivati i u budućnosti.